Nastavljamo video o Bangkoku i idemo na ploveću pijacu. Dok idemo čamcem ka pijaci, pričao bi malo o bezbednosti na Tajlandu. Tajland je zemlja gde je zastupljen budizam, mostly, i to je jedna filozofija onako mirna je, vrlo se ljudi ne sviraju, saobraćaju, ne nerviraju se u javnosti, je to čak i sramota da se nerviraš, kao. Tako da nećete imati problema sa Tajlanđanima, eventualno sa Burmancima, Laošanima, ali nikod nisam čuo da se nekom desilo, kao što nisam čuo da je neko odžeparen. Džeparoša ima svuda u Leskovcu, Parizu, u Bangkoku, tako da samo čuvajte svoje stvari. Najčešće povrede u bolnicama su od ujeda pasa, lutalica, koje ja baš i nisam nešto viđao, ali interesantno mi je bilo što ih oni nakon toga uspavaju i prodaju Kinezima i Vijetnamcima jer ih ovi jedu. Sama pijaca je događaj i nije nešto gde ćete ekstremno jeftino proći, naprotiv cene su skoro kao u Srbiji, ali je zanimljivo da kupujete tako iz čamca ili da uzimate da jedete. Ono što mi se nije svidelo je što vozači imaju deal sa pojedinim štandovima pa ga non stop teraš da vozi gde ti zapravo hoćeš. Postoji jedan deo na kopnu gde je regularna pijaca i tu treba uzeti voće. Pričali smo o Bangkoku, a sada nešto uopšteno o Tajlandu. Tajland, bivši Siam, prebogat je florom i faunom, jezerima i morima, ima oko 70 miliona stanovnika, valuta je baht. Bangkok je najtopliji glavni grad na svetu. Najviše padavina ima u septembru, najmanje u januaru i tu dolazimo konačno do pitanja kada putovati na Tajland. Treba izbeći taj monsunski period kada su kiše, a iskoristiti recimo od decembra do aprila, s tim da su januar i februar najbolji meseci za putovanje. Tajland je po državnom uređenju monarhija, što znači da vladaju dinastije i poslednji od kraljeva je Rama IX, koji je Tito na kvadrat, bukvalno. Ja se sećam kad sam skupljao poštanske markice kao klinac, svaka markica je bila sa njegovim likom i bila kao dosadno, ono, ko je vam je ovaj diktator. Ali baš nije diktator, svi ga vole. I dalje su u žalosti, umro je 2016. posle duge i teške bolesti i vladao je 70 godina. Na snimku je Rama X, njegov sin, trenutni kralj, koga narod baš nešto i ne voli. Lumpini park su bukvalno pluća Bangkoka. Ovaj park je raj za džogere i bicikliste gde je pušenje zabranjeno, kao i ulazak psima. Pretpostavit ćete uskoro zašto. Lumpini je izvedeno od Lumbini, što je rodno mesto Bude. Ono što sam se zaista iznenadio i nisam očekivao da ću da vidim u parku da slobodno hodaju komodo zmajevi. Kasnije sam izgooglao da to je zapravo podvrsta, to su u stvari azijski vodeni monitori. Šta? White screen. Nećete imati problema s njima jer su konstantno siti, ribe ima u izobilju u tom jezeru, tako da oni samo tu bleje, hodaju, ništa ne rade. Čak ima i klošara koji spavaju na klupama i oni prolaze pored njih i nikom se ništa nije desilo. Bili smo u poseti kući Jima Thompsona, koji je 50-ih, 60-ih razvio trgovinu svile sa SAD-om, a kasnije i sa celim svetom. Pošto se bavio i arhitekturom, zanimljiv je i taj spoj evropske i tajlandske gradnje, gde imate dobro očigledne kao krovove azijske, ali imate izdignut recimo stepenik kao da zli duhovi ne uđu. Tako neke tajlandske gluposti. Jim Thompson je misteriozno nestao u Maleziji 1967. tako da mu se datum smrti ne zna. Ove igračice su mi bile mnogo simpatične, morao sam da im uradim besplatni lirik video.
Ovo što ste videli dole nisu simboli kao kod Kineza i Japanaca. Tajlanđani imaju 44 slova, od toga je 15 samoglasnika, pošto zapisuju sve te tonske akcente i njima je, kao Italijanima, jezik pevljiv. Bangkok je definitivno skuplji od ostrva, jeftiniji od Beograda, ali nije kao nekad kad su nam pričali 90-ih da je sve džaba, digli su oni taj turizam na noge, mislim da je sada Vijetnam ono što je nekad Tajland bio i stalno kupujete sok ovde, mango onde, suveniri, food masaž, tako da nije skupo, ali non stop trošite novac. Ovo je ovde je Siam Paragon, nije baš neki Best Buy, ali ima brutalnih stvari. Ko se loži na tehniku sigurno će proći bar 10% jeftinije nego u Evropi. Ja sam recimo kupovao neke memorijske kartice za baš male pare. Išao sam u taj MBK, to je preogroman tržni centar. Okej, zašto me ne čudi da im je i ovo u obrnutom smeru? Ovo je sigurno jedan od najvećih tržnih centara gde sam bio. Kao Delta City, Ušće, stadion i buvljak u jednom puta 10. Daću vam odmah savjet da uštedite novac, ako idete u MBK, idite odmah gore na 5. i 6. sprat, jer su iste stvari otprilike, ali dosta jeftinije, tako da ja sam se cenko nekih 2 sata da bi to na kraju shvatio. Pošto je velika gužva oko tržnih centara, zabranjeno je da se parkira automobil, taksi, bilo šta, postoje kao taksi stanice gde vi stojite na stanici i čekate red, a dispečer najavljuje koji je taksi za vas. Jako zanimljivo. Postoji ta Chatuchak pijaca, to je kao vikend market veliki i ja nisam ubao ni jedan vikend, bio sam samo radnim danima, tako da sledeći put kad dođem u Bangkok, Chatuchak pijaco, eto me. Iskoristite kad pada kiša da odete u te shopping molove ili muzeje, recimo Nacionalni muzej, a kad je sunce stvarno da iskoristite da vidite hramove jer su fascinantni. Ono što još mogu reći o šopingu, malo više za muškarce, su odela krojena po meri za 50 do 100 evra, ali stvarno su kvalitetna, rade ih Burmanci i oni su otprilike kao Bosanci u Njemačkoj, oni su najveći emigranti na Tajlandu, posle njih idu Laošani. Ono što još možete noću da uradite je da posetite Jaovarat, to je najveći Chinatown na svetu van Kine. Tu imate restorane, loto tikete, one ulične apoteke kineske, zlatare i tako dalje. Verovatno od svega toga ulične hrane ima najviše. Droga i prostitucija na Tajlandu nije legalna, ali donosi doprinos budžetu države, tako da se dešava nešto. Imate, recimo, te red light distrikte kao što su Pat Pong i Soy Cowboy, gde ima ping-pong show, a ja sam bio na jednom, to je iz ženskog polnog organa, izbacuje logično ping-pong lopticu, marame, zviždi, nije baš nešto prijatno za gledati, ali eto to, turisti idu pa smo i mi. Za prostituciju nisam kompetentan da pričam, za šimeilove takođe, nisam ih viđao, ili su se dobro sakrili, a to će vam pre reći neko ko je bio na Pataji ili Phuketu. Sirocco Sky Bar je još jedno od mesta koje turisti posećuju noću. Ovde ne možete baš da uđete u šorcu, postoji ipak neki dress code. Nalazi se na 63. spratu i tu se snimao Hangover drugi deo. Nakon Bangkoka otišli smo na ostrva VIP busom. To je klasična Azija. Iako se zove VIP, osim ljudi, tu su i neka živa bića. A nisu kućni ljubimci, uopšte. Gledajte.